ovo napravit ću žurku večeras u I čao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo, ja sam se spakovala, ponela sam puno stvari, spakovala sam šator I Mila I ja idemo na piknik. Ostanite obavezno do kraja ovog videa. Evo ljudi, konačno sam našla mesto, verujte mi da sam se umorila I ogladnela koliko sam ga tražila, ali prelep je dan danas. Planiram ovdje da budem ceo dan I da prespavam I da se sutra probudim. A ovo je moj šator, sad ću ga raspakovati. Ovo su štapovi da mogu da ga namestim. I ponela sam puno stvari, grickalica, hrane, igračaka, svega. Mila, hoćeš mi pomoći da namestimo šator, Mila? Ljudi, ja sam ponela ručak koji sam danas kuvala zato što stvarno planiram da ostanem 24 časa u šatoru, ali koliko sam ja tražila mesto gdje da se smestim, ja sam ogladnela, tako da moram sada jedem. A daćemo malo I Mili da jede. Ajde Mila, jedi meso. Evo dragi moji, otvaramo šator, štapove ste već vidjeli. Jao, kako je šator u lepoj boji, ljubičasta I zelena. Ju, kako je ogroman, wow, pogledajte kako je veliki. Jao, jedva čekam da ga namestim. Ne znam da li možete da vidite, ali sam obratila pažnju koliko je on zgužvan, zato što je dugo stojao u torbici. Ima čak I prozor, ovdje ću da virim. Sa koje ovo strane ide? Da li sa ove? Da li sa ove? Ljudi, šator je stvarno prelep, ali ja stvarno ne znam kako ja njega da namestim. Ne znam ni sa koje strane da krenem da stavljam ove štapove. Evo I Mila hoće da bude u šatoru, a ja ne znam da ga sklopim. Hehehehe, našle smo pomoć. Jao, kako izgleda moćno. Evo, uskoro je gotov. Evo, namestila sam I sklopila sam ceo šator. Sa ove strane imamo prozor. A sa ove druge strane su vrata. A sad ću da otvorim vrata šatora I da unosim stvari. Evo sa ove strane cipzar I sad ću da otvorim. Jaj, bela mreža me dočekala. To je da me ne pojedu komarci noću. Sad ću ja da otvorim I mrežicu. Vau, koliki prostor sam dobila unutra. Baš je lijepo I čisto. Pa odmah za početak ću da ubacim jedno ćebe. Da mi bude udobnije I da mi noću ne bude hladno. Evo kako izgleda. I naravno zna se ko je prvi gost. Mila! Sad ću vam pokazati šta sam sve ponela. Pa ovako, kad budem žedna, ponela sam da pijem cedevitu I kuhinja će mi biti sa ove strane, tako da ću je staviti ovdje. Ponela sam naravno ako mi neko dođe u goste I dvije šoljice za kapice. A ponela sam I kapice. Ako mi se bude jelo nešto slatko, ponela sam gumene bombone. Ali njih ću da stavim sa ove druge strane. Jao, ponela sam puno balona da naduvam I okitim moj šator. Ako mi se nešto prigricka, a naravno da hoće jer mi je atmosferica stvarno fenomenalna, ponela sam ove chicken lipsove, jedne štapiće, čips I čarobnjake. Ali njih ću sve da stavim sa ove druge strane. Sada ponela sam I jedan ljudski kikiriki I plazmu od jagode. E pa sad, kako bi nam atmosferica bila lepša dok spavamo, ja sam ponela puno valentininih igračaka da ih stavim ovako iznad glave. Imam I ovog prelepog rozog zeca, stavit ću ga pored ove sobice. Imam ovog lijepog rozog malog zica. Jao, imam ovog jednoroga. Imam kucu koji priča. Sad ćete da vidite da zaista priča. Mila ne reaguje nikako, ona samo reaguje na mačke. Evo, slušajte. Tino! Kakav ti je šator? Čuli ste ga? I imam ovu posljednju igračkicu, isto neki mali kuca s ovim dugačkim ušikama. Stavit ćemo ga ovdje pored. Pretpostavljate po mom izboru igračaka da ja jako volim zečeve I pse.
Evo, stavit ću i Milu, Mila će isto da spava pored mene. A da, ponela sam i moj smuti, zdrav koji sam omutila, stavila sam dve jabuke, bananu i šangarepu i njega ću da stavim sa ove strane gdje mi je kuhinja. E pa ljudi moji, pošto se ja jako bojim da spavam u mraku, ja sam kupila ovu malu svećicu koja sija. I ponela sam 7 mirišljavih sveća da zapalim kad padne mrak. Da moj šator sija kao novogodišnja jelka. A sad ću da naduvam po koji balončić i da ukrasim moj šator. Evo, ponela sam samo balone u narandžastoj boji, a sad ćemo da vidimo da li se možda Mila plaši baluna. Ne, plaši se. Evo, zalepit ću balone iz polja oko šatora. Evo, nadam se da vam se dopada kako sam ga s polja ukrasila. Ta-na-na-na! Hajdi, Mila, hodi! Mila, hajde uđi u šator. Pa sad ću vam detaljno pokazati kako moj šator izgleda iznutra. Sa ove strane je Mila, zato što me čuva da nas neko ne ukrade, a sa ove strane su baloni. Imamo kuhinju. Pored kuhinje mi je jastuk da spavam večeras. Ovdje su igračkice, a ovdje su svećice da ih zapalim, a s ove strane su grickalice. I ovako izgleda moj šator iznutra. Da li vam se dopada? I dragi moji ljudi, konačno Mila i ja imamo sve uslove u šatoru i sad možemo samo da uživamo. I sad smo malo prilegle, čekamo da nam dođe Valentina. Ipak mislim da je bolja ideja dok čekam Valentinicu da popijem jednu lepu kafu od čokolade. Evo, uzet ću ovu šoljicu. Imam ovdje više ukusa, ali uzet ću ovu od čokolade. Evo, sipala sam vruću vodu, sad sipam kaficu i samo da promješam. Eto, bukvalno kafa gotova za 3 sekunde. Što je li... Nešto, kuda se čulo? Ste vi nešto čuli da šuška? Kuda se nešto čulo? Ju, pa ja ne znam kako ću dočekati noć i ovdje da prespavam u šatoru kad se ja plašim i danju kad nešto šušne. 2 hours later. Boga mi, uhvatio me je mrak u šatoru. Sad izgleda malo strašnije. Valentina još nije došla. Opet kuda se nešto čuje. Ma ajde ja da upalim ove svećice. Evo, sad ću ja njih sve lepo da upalim i onda meni više neće biti mrak. Još jednu. Evo ljudi, kako sam upalila sve moje svećice u šatoru, a sad ću da upalim i ovu na baterije. Jao, kako dobro sija, a čak menja i boje. Napravit ću žurku večeras u šatoru. E, nju ću da stavim ovdje pored ovih pravih svića. Joj, Valentina, uplašila si me. Dobro je, ti si. Stalno je nešto šuškalo, čoveče. Svaki put mi nešto šuška, toliko sam se uplašila kad je pao mrak, ali očekivala sam te. E, Valentina, pa kako ti se čini u mom šatoru? E, pa super ti je. Vidim, ovdje imaš neke balone. Bukvalno si napravila kuhinju. Šta ovdje imaš? Da, kuhinja. Čipsovića, znači, baš to sam da tebi kupila. Šta kažeš za moje svećice? Sveće si zapalila, ekstra. Da. A više sam igračke tvoje donela. Jao. E, atmosferica nam je prelepa. Tako da, Valentina, ostajemo večeras da pravimo žurkicu i da spavamo zajedno u šatoru. Ja neću. Što nećeš? Pa ja se bojim. Mog nemoj se bojiti. Pa nema nikog. Čega se bojiš? Gde ćeš? O, otišla Valentina, me ladno napustila. Sad sam sama u šatoru. Te šta da radim? Mila, pa ti si sa mnom. Nisam sama. Otišla Valentina zato što se plaši. E, sad ćemo ti i ja večericu da napravimo. Ispećemo jaja u šatoru. E, evo. Imam ovo. Sad ću da stavim vatricu. Tiganj i jaje. Kako se peče. E, sad ću lepo da se skinem. Mila, idemo mi da spavamo. Vrijeme je za spavanjac. Tako. Laku noć. Mila.
spavala, budiš me, nema nikog, što laješ, nastavi da spavaš. Pa ja sam prespavala u šatoru mom. Mila, prespavale smo u šatoru, uspela sam. Yes, da vidim koliko je sati. Ju, 9 ujutru, jutro je. Evo ljudi, kao što vidite, prespavala sam u šatoru. Valentina nažalost nije htjela, ali eto, dokazala sam joj da mi se ništa nije dogodilo i da je potpuno bezopasno sve prošlo. Zato obavezno lajkujte ovaj video, bacite mi jedan sub i vidimo se. Ćao!